Od malena učila me mati, Kosovo je sveta zemlja. Ne smemo je nikada izdati i živote za nju ćemo dati. Ne smemo je nikada izdati i živote za nju ćemo dati. Poštovani gledovci, pomaže Bog i dobrodošli u još jednu emisiju Lira. Velika mi je radost i čast da pozdravim i da vam predstavim naše današnje goste koji dolaze pravo iz Rajske bašte, kako kaže jedna naša pesma iz Orahovca. Sa nama je dete čudesnog glasa i mnogih darova, Pavlina Radovanović i njena majka Velinka Radovanović, inače majka petoro dece. Dobro nam došle i pomaže Bog. Evo ovde imamo mnogo nekih tema lepih za razgovor i lepi povod zašto smo se danas okupili. Pavlina nam je već poznata, znamo od ranije, ovde si bila kod nas gost, ili tako? Pavlina peva i tradicionalnu muziku i izvornu, ali i svira. Kaži nam, Pavlina, evo za naše gledaoce malo o tom svom prvom nekom dodiru sa muzikom, kada si uopšte otkrila da imaš talenat za pevanje? Pa eto ovako, svako dete, svaki čovjek, svaka osoba otkrije i mora da ima svoj skriveni talent. Naprimjer, kao ja. Ja sam tako imala jedan skriveni talent koji sam na pravi način otkrila. Pa ja sam samo slušala sam na televizoru, slušala sam na telefonu, na laptopovima i tako dalje, razne pesme. I meni su te pesme ulazile često u glavu, ja sam tako sve češće i češće počela da pevam. Dok moja mama nije osjetila i dok nije shvatila da ja zapravo imam taj talent za pevanje. Obratila se jednom čoveku koji se zove Gavrilo Kujundžić, on također živi u Orahovcu. Inače, za one koje ne znaju, Orahovac je na Kosovoj Metohiji, samo sam htjela da kažem. I Gavrilo Kujundžić je moj talenat čuo i on se tako iznenadio da je krenuo, da je htio da krene odmah, da mi krenemo da vežbamo, da krenemo sa pevanjem noti i tako dalje i tako dalje. I evo, zato sam ja danas ovdje. Hvala Bogu na tome i da su roditelji prepoznali. Kažite mi, Velinka, vi ste pored petoro dečice u svim nekim, da kažem, svakodnevnim obavezama. Eto, prepoznali ste i Pavlinin dar. Kako je izgledao vaš, da kažem, susret? Jeste bili svesni da dete ima takav talenat? Pa eto, pre Pavline pevala je isto i treća devojčica, Slobodanka. I to je krenulo prvo od nje. I onda je Pavlina... Tako je to krenulo, onda je Pavlina čula to od nje, sa šta ona peva, onda krene i ovo i onda tu se vidi, da kažem, ta neka razlika. Slobodanka ima, da kažem, jednu vrstu glasa, Pavlina već nešto drugo i onda tako je to krenulo. Znači, krenula je ona tako te etno pesme, kao što je to rekla Pavlina, onda čuo je Gavrilo i onda je... Eto, tako sa njom, često onako dođe pa uzme harmoniku. Eto, ona je Pavlina, svi je zovu Pavka. Pavke je počeo i Gavra da je zove od Milošte. Eto, tako je. Da, kako izgledaju kod vas praznici kod kuće, Božić, Slava? Jel bude pesme, bude li? Jeste, znači uvek, ali bukvalno uvek ori se pesma, znači kažem ti, tu je Slobodanka, tu je i Pavlina. Pavlina to uvek nadjača sve nas, tako da uvek bude veselo u kući. Da. Pored pevanja, također sviraš i klavir, je li tako? Da. Zašto baš klavir?
Pa eto, pošto sam ja mnogo volila da upišem muzičku školu, a znala sam da za muzičku, da je za muzičku školu potreban jedan instrumental da se svira, i meni se mnogo svidla violina i svidio mi se previše klavir. Ja stvarno nisam dvoumila sam se između ta dva instrumenta i nisam znala šta da odaberem i odabrala sam klavir. Neko ko mi se više sviđa i otec Isaija, to je čovek koji je iz Visokih Dečana, iz manastira Visokih Dečana, on je čuo te moje talente i on je čuo da ja želim da se upišem u muzičku školu, a i taj čovek je takođe želeo, taj čovek je takođe znao da ja moram da sviram neki instrument da bi bila spremljena, da bi se upisala u muzičku školu. I oni su tako hteli da meni za dar skupe novca i da mi poklone jedan klavir. To je bio čovek otac Isaija, bila je grupa Osmeh na dar i taj klavir je stigao pa za kratko vreme. Klavir je baš dobar, klavir je pravi, ono baš. Koliko dnevno vežbaš? Da, uvek, svakog dana, svake večeri, svakog jutra, ali kada imam vremena samo. Ja sam to manastiru Visoki Dečani napisala jednu zahvalnicu i u toj zahvalnici je pisalo da kada ja budem porasla, da ću ja takođe tako nešto veoma, veoma lepo uraditi za taj manastir, za oca Isaiju i za tu grupu Osmeh na dar, zato što pokloniti nekome klaviri nije baš svejedno. Kako ne, svaka čast, i nadam se zaista i tj. Verujem da ćeš u tome i uspeti, Bože zdravlja. Kaži mi, do muzičke škole putuješ, treba vremena, nije ti baš blizu. Pa nije baš blizu, do Gračanice nam je potrebno možda 70 km i moji roditelji kad imaju uslova, ja i moji roditelji odemo, ali kada nemamo uslova, ja i moj profesor Nemanja Đorđević se čujemo preko Zoom aplikacije. Ja sam, mogu vam reći, baš mnoge pesme naučila preko Zoom aplikacije, ali najlepše, verujte mi, kada se ovako uživo vidite sa profesorom, nastavnikom ili šta tako god. Ne, da. Da, da. I tako je veoma i tako je lakše, da, normalno, uživo je nam, da, ove, i tako lepše mogu da naučim više note, položaj, više pesama i tako dalje, A solfeđo? Jel ideš i na časove solfeđa? Pa još nisam krenula na časove solfeđa, trenutno se samo povezuju sa Gračanicom i Lapinim selom, ali se nadam, ja ću se naravno obratiti profesor iz solfeđa i naravno se da ću i sa tim da krenem sa časom. Odlično. Kod nas jeste malo problem zato što još uvek škola nije ovaj počela, za razliku od centralne Srbije. Da. Tako da je to taj još problem. Još uvek se uspostavlja. Tako je. Znači sve časove i pevanja i klavira, znači bukvalno sve se to odvija putem Zuma. Par puta smo je vodili do Lapljeg sela. Inače, škola je Stevan Mokranjac, gde je Andrija Jović, direktor škole, kao i njen razredni starešina Nemanja Đorđević, pružili su joj punu podršku oko svega toga. Mada kod nas u Orahovcu nema muzička škola, tu je osnovna i srednja škola, ima negde oko 50 učenika, ali eto, zaista ima u Orahovcu dosta talentovane dece, ali eto, nema ta muzička škola. Da, gde bi mogla da se izvede. Tako da, onda, eto, to putovanje od 70 km bude malo, ali dobro. Crnigoro, crni sestro,
dvajica da crni me. Ti za tvojite jas za moj tam mladost. Kada je ljubav velika i kada je dar veliki, sve se prevaziće. Možda je dobar moment da upoznamo naše gledaoce koji možda nisu svesni u kakvim uslovima, da kažem, živi naš narod baš u Orahovcu. Znaju mnogi da je to enklava, ali kada govorimo o tome, koliki je u stvari to prostor na kome se kreće srpski narod? Pa eto, reći ću da se sa jedne strane u Orahovcu živi veoma teško i veoma lako. Veoma lako se živi i veoma dobro je to zapravo zato što smo mi ljudi svi složni, podržavamo jedni druge, volimo jedni druge, zapravo se držimo za ruke, mi se obraćamo jedni drugima, mislim na to kada, na primjer, kažemo dobar dan jedni drugima, i to se zove pažnja. A sa druge strane, živimo veoma loše, je to što se Srbi iz Orahovca sele i prodaju kuće nepoznatim ljudima, to jest Albancima. I zato sada, naravno, ima više Albanaca u Orahovcu nego što ima Srbe. Naprimer, eto, moje komšije su skoro svi Albanci, mislim, nepoznati ljudi za nekog. Da. Takođe, evo, vi ste sada to pitali, mi imamo slobodne teritorije oko 300-400 metara, te teritorije slobodne i samo da vam kažem da je Orahovac veoma veliki grad i da je ceo taj ostatak sve, znači to je sve njihovo od kako su tu oni došli i od kako je to sve oslobođeno samo za njih. I takođe se u Orahovcu žive loše zato što nas Albanci često provociraju, mislim na moja drugara i mene, a i takođe provociraju i moje roditelje, ovi stari ljudi i ne samo moje ljude koji, Srbi ljudi koji žive u Orahovcu, oni nas tako često provociraju, pokazuju nam ovako njihovog dvoglavog orla, pevaju nam njihove albanske pesme, ne znam, oni često govore takođe da je Kosovo Srbija, ali oni ne znaju da ja i moja porodica nikada, ali nikada u životu o tome nismo ni razmišljali, ni govorili da se od Orahovca iselimo, zato što jednostavno volim Orahovac, tu sam se na Kosovu rodila i na Kosovu ću i ostati. Ja sam se zaklala, ja i moja porodica smo se zakleli da nećemo nikada ići da se nikada nećemo iseliti iz Orahovca, ali ako se slučajno u mom životu desi da moje roditelji promene mišljenje, to jest da se odsele u Srbiji, ne znam ja gde, ja bi ostala na sred ulice tako, a moji roditelji neka idu i moja sestra, moj brat. Ja bih ostala, želim da vam kažem da bih ja ostala ako bi moji roditelji razmišljali sami da odu u Srbiji, ja bih ostala kao neki beskućnik u Orahovcu jer sam se zaklala da nikada u životu neću napustiti svoj rodni kraj, to je Kosovo i Metohiju i Orahovac. Car Lazare, ej ti srpska svetinjo, na
Kosovu Srbe si zaklinjo. Da Kosova čuvamo do veka, Kosovo je srpska kolevka. Da Kosova čuvamo do veka, Kosovo je, Kosovo je srpska kolevka. Jako često nije lako, ali tako je? Da, naravno da nije lako. Kažu vam da nas tako često provociraju, bacaju nam staklene flaše ispred naših nogu, na igralištu, na putevima, džubre često tako flaše, kese i tako dalje i tako dalje, uglavnom džubre. Mi to sve na igralištu moramo da počistimo da bi se naravno igrali, ali mi to čistimo ceo dan i već padne mrak i nemamo vremena za igru. Za našu igru. Međutim, sutra dan već oni od ranog jutra do večeri se oni svakog dana po ceo dan igraju i mi se zato često igramo pored naše crkve Presvete Bogorodice, to jest Uspenje Presvete Bogorodice, zato što znamo da nam je tu najbezbednije da se igramo i tu napravimo golove od dva kamena. I zapravo da vam kažem da su sve kuće okružene oko crkve, zato što znamo da nas tako ta crkva čuva, to jest da Presveta Bogorodica širi ruke i da širi ruke širom Kosova i Metohije, Crne Gore, Republike Ukrajine, Republike Srbije i tako dalje i tako dalje. I da takođe ja i moja porodica, ne samo ja i moja porodica, nego ceo moj narod u Orahovcu, da mi svi držimo veoma, veoma težak krst na leđima, kao što je Gospod Isus Hristo Nazarećanin držao tako težak krst i njega su isto tako neki sasvim nepoznati narodi tako tukli i nije baš sve jedno, znate, i kažem vam da smo mi baš u tom periodu gde ne možemo ništa, ali kažem vam, kad nas oni tako provociraju, ja se da se često iznerviram i naljutim i dođem i da puknem jednostavno. Da, kako se boriš u tim trenucima? Da, to sam sad htjela da vam kažem, moram da ćutim zato što i svi moji drugari, ne samo ja, zato što naši roditelji često govore da ne smemo da se tučemo sa njima i da bismo, iako bismo želeli da se tučemo sa njima, oni bi nas istukli zato što su oni više. U većini zaštićeni, da. Da, i kažem. Da, tamo ima, u razgovoru pripremi za emisiju, mama mi je rekla da postoji jedna prodavnica, je li tako? Tako je, jeste, da. Postoji jedna prodavnica. U toj prodavnici, eto, ima ono najosnovnije za život da se kupuje, inače putuje se do Kosovske Mitrovice, ima tri puta nedeljno taj konvoj ili autobus, kako god da ga nazovemo. Kreće se ujutru 6:30, vraćamo se u 1 popodne i za to vreme... Šta se obavi? Tako je. Znači, tamo ide se, na primjer, analize kod doktora, na primjer, ne znam, kardiolog ili tako nešto, koji god doktor. Znači, bukvalno sve se tamo obavlja, da. Kažu ljudi koji idu i koji dolaze kod vas i koji budu to gosti, da nema takve radosti i ljubavi, da retko gde su osetili kao kod vas. Znate kako, nama ti ljudi zaista znače.
značaj, jer jednostavno mi shvatimo da mi nismo sami, da ima neko ko pita za nas, da ima neko ko misli na nas. Sasvim je dovoljno da neko dođe, sednemo, eto kao i mi sada ovde ovako ispričamo se. Mislim, znate kako, svako ima neku svoju muku. Eto često, na primjer, kada dođu ljudi iz centralne Srbije, oni prenoće kod nas i često, na primjer, pričaju o svojim problemima. Eto, na primjer, baš je skoro bila jedna majka koja priča da dete nema zaposlenje pa da dete mora da ode van Srbije. I meni to bilo malo da kažem čudno. Da. Kad kažemo nema posla, zaista nema posla na Kosovo i Metohiji, to jest po enklavama. Da, to vaše ćerke su završile, ali tako fakultete. Jeste, jedna je završila i ekonomski fakultet, eto i master takođe, jedna još uvek studira, ali eto, kažem, u Orahovcu je zaista zaposlenje rak rana. I sve više i više upravo zbog tog posla mladi odlaze. Ali ako odu mladi, onda zaista tu više života ne bi imalo u pravom smislu te reči, jer mladost čini svoje. Ako jedna devojka ode i napusti, na primjer, enklavu, posla radi, onda zaista ako nema... Kasnije brak, tako, a drugo je kada ona tu ostane, ima, na primjer, posao, svakako naći će nekog za koga će se udati, stvori se porodica i jednostavno nas bude mnogo više. Da. A ovako zaista je teško. Jasno, teško, da. I šta je to što negde, to da kažem, vi ste tu preživjeli u prethodnih 20 godina jako teške uslove, samo vi znate kako je to sve bilo i kako je bilo podizati decu tu i u takvim okolnostima. Šta je ono, da kažem, što vas tu drži dalje, to što kaže ljudi odoše za Srbiju, šalju decu u Nemačku, šalju decu preko za boljim uslovima, a vi ste tu, eto, stalno. Šta je to što deci svoje kažete, recimo, kada je njima teško i zbog čega treba da izdrže i da... Eto, ta vera, bukvalno sve nas zadržava, podržava, da tako kažem. Pavlina je dosta toga rekla, malo me je iznenadila, čak mi je eto došlo i da ja kao majka njena i da zaplačem, ali zaista ponekad i nemamo baš odgovore zbog čega. To je isto kad neko kaže za nekog volim, ali ne znam zbog čega volim, nemam, da kažem, pravi razlog, eto tako i mi. Da. Upravo jednostavno volimo svoj rodni kraj, svoje ljude, zaista, eto tako, tu smo vezani, tu smo rođeni, tu su i deca rođena. I da vam kažem još jednu stvar, eto, tu su deca. Naša deca su mnogo zrelija, za razliku od ostale dece. Dece koje su, na primjer, ne znam, otišla, to jest napustila na Kosovo i Metohiju, nebitno iz kog dela enklave ili grada. Tu su, deca znaju šta se sme i šta se ne sme. Jako su zrelija i sutra gde god odu, oni tako je. Mogu da nose život. Poruku i upravo tu upravo taj tu. Zavet i to što... Jer jednostavno, eto tako, je i Gospod rekao, strpljen je spašen, tako verujem, vidim, eto što kaže Pavlina, ostali smo, nosimo taj svoj krst, pletemo svoje vence, pa jednog dana verujem da će uz Božju pomoć i nama biti bolje. Božja majko, ti ikono znana, zaštitnice starog Hilandara, ruka tvoja neka Srbe vodi, neka vodi pravdi i slobodi. Ruka tvoja neka Srbe vodi, neka vodi pravdi i slobodi. Pomenuli ste crkvu koja vam je veliko uporište, veliki oslonac, jel tako, bez koje ne bi sve možda bilo teže. Pavlina tu, jel tako, i peva u pevnici i na liturgijama i na službama. Je li ima još drugara koji pevaju i učestvuju u bogosluženjima sa tobom? Pa naravno da ima još drugara koji se trude i koji su se trudili kao ja.
i oni također sa mnom, neko peva, neko je nezainteresovan, neko peva, neko sedi pored pevnice i peva. Svako po svojim mogućnostima i darovima. Baš tako, baš tako. I imam također jednog druga i on također ima malo dara za pevanje, ja i on također tako ponekad, mislim ne ponekad, skoro svake nedelje zapevamo za pevnicom. Liturgiju nam služi jedan prelepi sveštenik koji se zove Milan Stanojević i njegovu porodicu predstavlja njena žena, njegova žena, njegova ćerka i njegov sin. Divno, da. Evo, kaže nam još, bližimo se kraju našeg razgovora, a mogli bismo mnogo i dugo da razgovaramo i bit će, nadam se, prilike još da otvorimo mnoge teme. Sada ste u Beogradu jednim isto divnim povodom, a to je da učestvuješ u dve humanitarne akcije. Pa evo, recite nam o čemu se radi. Pa ovako, kao što sam vam rekla da mi nemamo gde da se igramo, nemamo igralište i tako dalje. I rekao sam vam da se mi, ja i moji drugari, igramo na dva kamena, napravimo golove od dva kamena i tako dalje. I to su sve čula i videla naša braća iz Crne Gore. I oni su napravili kao jednu humanitarnu akciju koja se zove Božur za djecu Orahovca. Tu humanitarnu akciju, tu prodajemo božur, jedan božur, jedan, to je, to je, taj božur je u obliku, taj privezak, to je privezak i taj privezak je u obliku božura. I također mogu se uzeti i majice, ili tako? Da, također i majice. I sa jedne strane je nacrtan božur, to se lepo vidi, a sa druge strane piše Božur za djecu Orahovca, to baš piše lepo ćirilicom. A također, kao što ste vi rekli, imamo i majice. Na majicama se nalazi naša crkva Uspenja Presvete Bogorodice. Ispod se nalaze kosovski božuri, a sa strane se nalazi grojze i lojze. Predivno. A sutra ćeš, Bože zdravlje, da pevaš, ili tako, i na akciji koja se zove Koš za decu Orahovca. U pitanju je humanitarna akcija gde će se prikupljati sredstva da se deci u Orahovcu obezbedi, ili tako, jedna fiskulturna sala, da više ne morate da strepite da li će neko da vas dira ili tretira, nego da lepo imate gde, ili tako, da možete da se okupljate. Tako da svaka čast na toj divnoj i plemenitoj plemenitom činu. Također voliš da igraš fudbal, je li tako? To smo mogli da čujemo i u nekim još prilozima. O tome ćemo, Bože zdravlja, da još eto u narednim druženjima i gostovanjima da razgovaramo. Ono što hoću evo za sam kraj da te pitam jeste, moram da primetim da nosiš i predivnu prizrensku noštru. Je li tako? Koja je tvoja poruka za druge drugare koji imaju svoje darove i za drugare koji možda često eto kukaju da nemaju dobar telefon, nemaju možda tablet, teško im je ovo, teško im je ono. Prosto šta bi želela da poručiš svojim vršnjacima u ovim vremenima, a i drugoj deci koje žive u enklavama na Kosovu i Metohiji? Pa ja bi prvo toj deci koji žive na enklavama, to jest na Kosovu i Metohiji, preporučila i za one koje imaju darove da samo nastave da rade to na tome, zato što ako nastave, oni će moći da stignu mnogo više od ovog proseka, oni će stići svakog dana ovako i tako i na tome sam i ja dan danas. A onim decima koji se žale, kao što ste vi rekli, za telefone, nemam dobar telefon, ono ovo. Nisu ni svesni možda u kakvim uslovima. Da, u kakvim smo uslovima mi, i preporučila bi im da oni vide, zato što ima dosta videa na YouTube-u
kako mi živimo. I evo, ja sam ispričala čak i bolje da razmisle, pa u stvari ispeci pa reci. Da, eto. Da budu zahvalni na onome što imaju, tako da. Baš da. Kažite nam još da li postoji nešto što vam je potrebno, čime bi mogli ljudi da pomognu i da doprinesu da život u Orahovcu bude malo bolje. Pavlina je rekla da se kako se zove, sportska sala pravi za decu. Rekla je da je krenulo to od Pandurice, dakle Nikšić, braća naša Crnogorci. Kasnije je to podržala Olivera Radić i bukvalno je od nje onda otišlo to bukvalno do kraja, da, na kraju sveta. Proširila je Božur za decu Orahovca bukvalno na sve strane. Božur i naše majice su otišli čak do Australije. Eto, naši prijatelji Goran i Maja Jasnić, također su i oni u Pertu održali humanitarnu akciju, tako da bukvalno svugde i još uvek se svugde održavaju te humanitarne akcije. Eto, da kažem, zahvaljujući i Pandurici, to jest oni koji su prvi počeli, a kažem i zbog Olivere Radić, jer ona je to sve proširila i bukvalno na sve strane, eto, i čuje se. Slava Bogu, da ljubav se samo umnožava. Treba eto, da kažem da se sakupi još malo taj novac za tu salu, da se deca sklone sa ulice, koliko toliko imaće neki svoj kutak, neće imati sve ovo što Pavlina malo pre, da kažem, svedočila. Imaće neki svoj kutak, imaće gde mogu da odu, da se druže i mimo časova i nakon časova, jednostavno neće deca biti izložena. Biti prepušteni popolno, da. Tako je. Da. Eto, i jako je bitno da eto ljudi dolaze, jer zaista nama mnogo značite. Značite kad eto neko dođe da pita, da vidi, da se, mislim, jednostavno svaki čovjek koji dođe prvi put na Kosovo i Metohiju, Rajska bašta je eto po tome poznata, zaista osjete tu našu ljubav. Da kažem jednostavno, to je malo i zarazno. Svako ko dođe jedan put, nema šanse da ne dođe drugi put. I jednostavno se čovjek promeni. Ima to nešto što eto, promeni čovjek. Predivno, da. I eto, možda bih sa tom porukom da ljudi dođu, ali i da, kako ste rekli, da ostanu i da dođu. Eto, vi ste petoro dece dole rodili i podigli i hvala Bogu svi su i školovani. Tako je. I sve je uspjelo. Možda bih sa tom porukom upravo i završila ovu emisiju, ako se slažete. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu i pratit ćemo Pavlinu i u narednom periodu. Bože zdravlja, da pevaš i da se vineš, što se kaže, daleko da se čuje. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu i dolasku danas. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, nadam se da ste uživali u ovom razgovoru, upili mnoge poruke i pouke od mojih današnjih gostiju i uživali u divnoj muzici i izvođenjima naše Pavline. Do sljedeće emisije ja vas pozdravljam, želim vam svako dobro od Gospoda i srdačan pozdrav. Rasti, rasti moj zeleni bore, rasti, rasti moj zeleni bore.
sam.